Cine și ai Maia. Emilia Noia și Zeca. Pre dobro. Gledaj ovu liniju. A ovo isti ti. Ali vidi ovo stvorenje. Na čaleta tvoga. Viš, ja imam nos na čaleta. E, ja sam isti čale. Čale. I Željko, vidi ovo. Oni preslikani njih troje. Nevjerovatno. Ovo nema veze s možem. A daj drugu. Moja Tanja, Tanja moja, da. Tanja moja administratorka. Da, ona je genija. Pokidala je. Ali vi želite što je slada koli. Ovo je tako što sredna video poziv bio. Marija, kad ovo vidimo da plače do šefovog dođe. Ne, jedno za sebe, za Mariju. A, ovo je jedno za mene, jedno za Mariju. Željko od Tanje. Ista, ista, samo ovo je jedno za njih. Treba odnesti odmah, Mari odmah će doći. Evo piše Željko. Milice, idi odnesi Mariji. Željko, daj. Ja ću. Idite, ajde. Idite, ajde. Idite, ajde. Idi, Anđe, idi, ajde. Idi, Anđela, ajde. A nema već. Idi, Milice, ajde. Meni sprdnja, razumiješ? Dobro, Milice, ajde. Ana, ajde. Ajde, Anđe, idi sa mnom, ajde. Neću, sa mnom ide sa mnom, nemo da mi na pamet ide. Ovu, taj je za mene. Odnesi, Marija. Sad je kažu. Pa, slika govori više od reči. Ja sam isti čale. Ovo je Siniša? Da. A ovo je onaj, kada je crno brat.